I kako se živelo ovdje u Slatini kad ste došli? Pa kako se živelo? Živelo se lepo, samo nije bilo kao sad. Znači, kako da ti kažem, ja sam iz domaćinsku kuću došla. I ovdje sam došla u domaćinsku kuću. Radilo se, sve se radilo ručno. Ja sam i ranila krave, i muzla ručno krave, i čuvala dete, i išla na oranje, i nosila dete na oranje, i u plevnju nasečem na sečku ručno, da obrtam ručno, nasečem za krave, dete umotam u ćebe, pa tu i pored mene. U štalu muzem, umotam ga u ćebe. Na stoličku ga stavim, ja si muzem krave i pričam s njega i on se i ne razmota iz ćebe. Toliko bio miran. I tako se radilo. Muž u vojsku, ja sa svekra na oranje. Nema sedenje, nema, niko te ne pita, možeš ili ne možeš. Da bi se nešto uradilo, da bi nešto imalo. I tako, jedan put sam ga odvela na jedan put, stalno na njivu. Stalno na njivu, dete, nema u kupu, sve krva ga uspi u kupu, tamo zagradimo se šumu i on spi, mi radimo se, čemo kukruzovinu. Radimo na oranje sa svekra jednom, a svekar mi išao u Niš svaku subotu. Znači, od kad sam ja došla, svaka subota sira se nosi u Niš. Znači, od subote do subote se spremi sira i nosi se. I moj svekar to je prodavao mnogo lepo kod njega, kaže, na pijacu. U red, kaže, stanu kao deca za u školu, da ulaze u učionicu. I kad ne stane, one se posvađaju na dokrajke. Toliko bio sir dobar. I ja sam na oranje sa svekra petak, muž u vojsku. Treba da dojemo da ranimo krave, da muzemo, da se sprema za Niš, za sire, da se nosi. Na krave se umorile, oranje ne valja, dete na sred njivu. I ja teram na tamo da zaorem njivu, znaš, da zaoremo njivu sa sveklanci krave, do sredilo im se okrenuše se pak u galop, sa sve plug, pa će preko dete. Ja se uplašim i padnem, ja sam mislila da gotovo dete mi zgaziše krave, on ne brendo još je do njega i kao ukopane, stop. I dete mi nisu zgazile, toliko pametna stoka bila. Ja to se stalno radilo sa s njih, stalno joj ne znaju. Ove sad, i sad su mirne, mogu ti kažem, sve u svemu dobre krave i mirne i nisu, ali to ne radi, ne ništa, ja bi pričam kad radele krave i kad sam došla, kako je bilo. Pa majstor je da se pravi štala ovaj dole, na tri partije pravena. To sam sve radila. Pa posle se napravi garaža. Pa kuća. Sve se to radilo. I to mnogo. Ja da ti kažem, prva kupena Škoda nova, među prvi ovdje u selo. Bio jedan čovjek, on bio službenik, završio školu. On bio na službu i kupio kola, mi smo kupili drugi u selo kola. To je bila Škoda. Pa posle kupen Fiat, pa neki Fiće jedan, pa drugi za delovi, pa kupeno Renault 5, pa kupen Jugo, pa kupen ovaj, kako se zove, crveni jedan Daewoo, pa sad ima unuk Citroen. U stvari Snajkin. Pa kupeno, ima i za unuku isto neki citrion mali neki. I tako. A kad su počeli ljudi ovdje da kupuju kola i kad je počela mehanizacija u polju? Pa da ti kažem... Pa sad ne znam da ti kažem koje godine, ali je to... Kad smo mi prvi kupili traktor, znači kupili smo Artački, ali ja sada ne znam da li kažem koje godine to je kupeno. Kupen Artački traktor sa smlinara. I to je duže vreme bio. Landin kupen, polovan. Nam da se ga doterali iz Beograda, veli
smo s njega i oni mi, jer čak i vršili usluge nekad, ono, nisu imali ošte traktori u selo. Znači, među prvi je taj traktor došao da je Landin. I posle smo se razvrtačili, pa smo kupili 5, 8 nov, duže vreme. Pa kupen posle polovan jedan 5, 8, pa drugi 5, 8. Pa kupen duplak jedan, pa drugi. Pa kupen sak Belorus nov. Berat za kukuruz ima, kombaj za ono ima zmaj, kombaj veliki, za žetvu. I tako te druge mašine priključene, ima sve. A sad nema u selo krava. Sad nema, sad naš ovde komšija, rođak možda ima, ne znam koliko ima, 5, 6. Moj prijatelj dole ima 2. I ja ne znam više drugi da li ima u selo krava. A neka to imala svaka kuća, bar po 2 krave. Sad ne čuva niko. Za male, za naselje. A za naselje nema, ono nije veliko selo. Ovo naše selo nije veliko, tako da nema kao što imaju sela, znaš, pa onda ima, tako, znaš, nadimci koje, ono, a ne, ovo je selo veliko i ukupno je selo, nije. A šta su sve pravili od mleka? Mi smo nekad pravili sira, sve dok mi svekar mogu idu niš. E, posle neće ni svekar, niti sin, oni to ne vole da idu na pijac. I onda smo botelili, onda smo krenuli mleko u džesi, pa onda i dan danas mleko. A kako ste sir pravili? Pa sitan sir. Aha. Sitan sir. Sitan. I kako se to pravi? Po lepo se pravi. Lepo. Podsiriš mleko. Sad zavisi i razno sire. Neki sire, pa to ono brzo, znaš, sirenje. A znači ja podsirim ujutru, sledeće ujutru i sipam sira. Znači, sad pomužu krave, ja posirim sira i sutra ujutru isipam u lonac sira, procedim, izokrećem krpe, tako se cedi dan, pa onda uveče pritisnem, ujutru usolim. I tako, i onda to je sir, malte ne ispada 24 sata, ali je sir stvarno lep. I kad posirim si za nasadu, ja se nisam mogla da sirim. Ja sam malo bila zimu bolesna, celu zimu. Jedno sam se oporavila. I onda nisam mogla, jer se nas ne mogu da postignem, da im spremim hranu, da operem sudovi, da im spremim, da i operem mašinu da uključim, da osušim i da im spremim dreške. Tako da ja nisam mogla da im uvatim sira, oni bez sira ni živi ni mrtvi. Oni, to je sira. Svi vole sira i ne znam šta ću sad, mora da kupujemo, šta li ću da radim. Unu kaže, daj bre baku, ložimo špore dole u staru kuću, ja si to dole leti, znaš. I ja si to će mi dole zgodno, imam si sve dole, i špore ti, i vodu, i frižider, i sve imam, i onda ja si to će mi zgodno, ali to, kad je ovako ladno vreme, neće. Ovo će ovako sira da je toplo, neće da je ladno, i tako. A sa čime sirite? Stavljate maju ili ste... Maju. A i tako ste isto i ranije? Ranije smo, baba moja, ranije je sa sirište od jagnje. To baba sušila, to znam, kao devojčica znam. I kad sam došla ovde, moja sve krva isto, i ona. Posle smo batalili, pa si sve sa smaju kupeno, i tako. A kako se pravi to sirište? A to lepo, to ima tamo kod jagnje, ima si ono tamo, ono, znaš, u kesicu je ovako, tako je prirodno u kesicu, i ono je sve onako na grudvice. I to isturi baba i stoji, onda ispere ga, ispere lepo, i onda ga rasitni, osuši i to pomalo, i to latalo se lepo, sira je bilo ukusan sir, mnogo lepo, sa što, samo to sad se više ne radi. A ste pravili tvrdi sir, ono, da se stegne u grudve? Pa kad hoću, kad mi treba, kad ono, da. Ono to nikad, to ti je isto. Samo treba da ga dobro da se iscedi, dobro da se pritisne, znači dobro da ono stvarno mu izađe sve sirutka i onda i sečeš na kocke, usoliš i ništa ono nije razlika, mislim. Ima koji pravi ovaj sitan sir pa ga prave mek. Od njega ne može. A kao ja što pravim sira, to je sir stvarno tvrd. Stvarno
ukusan, tu nema sirutka ni u njega. Znači, ja to se iscedi sve. I stvarno bude ukusan, masan sira, pogotovo kad luak od poviše krave, znaš. Ja kad sirim, onda mi izmešaju tamo. Znači, izmešaju mi od krave, ne samo od jednu. A to sira boli glava. I koliko vam stoji, koliko bude star? Može da stoji sira koliko hoćeš. Naprimjer, ja jeseni u septembar navatam kove, kante, navatam puno, napunim kantu i onda pritisnem. Znači, posolimo zgore, stavim so, pa onda lepo, kamenčići lepi, koje ne pusta ništa, to si spremim, operem, posipem zgore i stavim tije kamenčići, prvo so, pa onda najlon ili šušku od koren, to je tije naj kao nekad. Moja baba je sa šušku, no nekad nisu imali najloni, nego sa šušku, ta je šuška. Niti ona pravi onaj miris, niti pravi ništa, super. A ja sad kese najlon, ali je to često na svaku nedelju prečišćavam. I ono stoji celu godinu, do prolet. Nema da ništa mu ne pali. A šta ste sve pravili posle cvira? Svašta. Pita je. Ovako, stalno, za doru se zvoručak, nikad bez sira nije. Kako hoćeš možda napraviš, što god hoćeš. Paprike napuniš sa sira, to vole. Mlade paprike, čas sam stavljala paprike u sira. Kad stavljam jesem, znaš, izbušim papriku i napunim sa sira. Samo malo bolje posolim. Napunim paprike sa sira, pa nastavim red sira, red i paprike, pa sira, pa paprike, pa sve to. Napunim kovu i pritisnem. I taj zimi da ideš i da piješ vino, špricer. Pa da, super. Sve se u selo radi, samo mnogo treba da se radi. I sve hoće da se rodi i što zemlja rodi, ne treba da ju šparaš, treba da radiš i da zemlja rodi sve. I sve može da rodi. I lepota. A da ti kažem, nije ni težak posao. Ja sam bila mlada, jaka, zdrava, radim, ja sam volela i da radim i da idem u gosti, da čekam gosti i svuda redom da idem i ne znam da ti kažem, ja kad se obučem, nema razlika da sam možda iz Beograda ili sam iz selo, nije bitno. Ali to sad ne može ova omladina da shvati. Kolači, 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 ne znam da ti kažem od koliko sorta ja napravim. A mislim u starinsko vreme? U starinsko vreme, pa ja, znači, ja kad sam krenula da pravim u starinsko vreme, praveni oni salčići, to je moja sestra, moja majka pravile na kalup. To pravile, onaj si običan patišpanj, znaš, pravile štrudle, znaš, običan patišpanj iz mute, pa onda pekmez. I to ju umotaju i to je tako posle kad sam ja počela da pravim, ja sam pravila razni kolači, pa torte, ne mogu da ti opišem kakve je vesak torte. Ovo sad nisu torte, bre. Torte su kad ispečeš korice u šporet, korice sa se orasi, pa kad to isfiluješ, pa sam ja mutila puter, znači procedim mleko, pa zberem onaj kajmak od zgore. Pa sam imala ovako jednu plašu i ja to je mutim. Napravim puter. Koji je to je maslac, koja je to je torte budu. Promenilo se mnogo vreme. Mnogo. Ali mogu ti kažem, ono vreme naše, u naše mladosti nije bilo loše, mnogo ti kažem, bilo... Jeste smo radili, jeste sve, ali nekako si sve imao, nekako nisi uskuđuvao za pare, pare male, znači male pare. Ko razmišljao da nema pare, bre? To je, nije bilo. Kad smo pravili sve, kad smo kupovali kola, kad smo pravili kuću, znači sve kad mi ide u subotu i mi znamo da u ponedeljak stignu pare. I te pare bile vredne. I znači mužo ti ide i kupi materijal. Znači u subotu kupi ovo, u subotu ovo. I dođu majstori, krenu i eto ti kuća. Prodaš kravu, ona nešto vredela. Vredele pare. Pa sad krava ne vredi ništa. Koliko ima ljudi prilike? Pa ne znam da li ima 80 duša, ne znam. Ima dosta mladi, znači imaju dosta kuće u Knjaževac koji su mladi dole, a ovdje kaj su ono, a dosta, a i nema si.
Nema u sela ljudi, stvarno mi kažemo. Dakle sam ja, ne znam ni toliko, oko 60, koliko li, ostalo. I to sve stari ljudi. U Orešac. U Orešac. Ali ti mogu kažem da, da mladi sad, od kako ovo i krenule da se sade voćke i ovo, svi idu, svi gore rade, svi sade, svi posadili voćke i svi idu. I Snježevac idu svi da rade. A gore bolje uspeva? Ne, lepo uspeva. Sve se rađa, lepo. Lepo se rađa.